Marko, čestitam ti sad na osvajanju turnira. Hvala. To je znači bila B kategorija do 14 godina u Akademiji Ticarević. Da. Kako je bilo, jel možeš da podeliš sa našim čitavcima utiske? Pa, bile su teški mečevi zato što nisam dugo igrao turnire pa sam imao mnogo tremu. I kako si ovaj podneo pauzu? Znam da vi koji ste navikli na aktivnost nije bilo baš lako. Pa da, malo sam trenirao u dvorištu kondiciju, ali ovako sam... dugo nisam ni igrao, pa sam počela da, samo pomalo da treniram, još uvek nisam skroz počela da treniram. I onda sad svi imate veliku želju, koliko sam vidio, da igrate turnire i tako. Da. Šta sad planiraš tokom leta? Da li ćeš učestvovati na svim ovim? Da, učestvovati na svim ovim TSS Tour turnirima. I, Znači, akcenat je na 14 godina. Da, tako. 14 godina. Dobro. Reci mi, ovde, znam da je prošli put kad smo pričali bila i neka promjena tehnike i to, sad je sve to leglo, da, sve... koliko se vidi po rezultatima i tako. Da, nema više promjena trenutno. Ovde, kako najčešće treniraš, kimo trenira, sve treniraš u pa premium? Pa treniram sa Ognjenom i sa Aleksandrom, a sad to zavisi samo... I kombinujete se onda, znači. Da. Eto, hvala ti, želim ti da nastaviš samo ovako tokom celog leta. Eto, hvala. Kako si podnela sve ovo vreme? Znam da vi koji ste navikli da trenirate svakodnevno, vi deca, da ste možda i da vam je bilo i najteže, sad ne znam, kako je tebi bilo? Kad nisi mogla tu bilo je dobro, mislim, kratka pauza, ajde, ipak jedino što nisam trenirala, pratila sam u nastavu i sve druge aktivnosti sam radila, osim jel si malo kondiciju radila? Da, kondiciju sam radila kod kuće, tako svaki dan. U školu, ovo online, jesi se navikla, jesi uspela Jesam i odlično sam na kraju i nije ovo bila neka promjena, nastavnici isto predaju kao u školu, to je super. Dobro. Da li si se uželjala turnira? Pa jesu, samo pre toga bi trebalo dosta treniram da se povrati. Jeste, sad je, pa vidim ja, evo bio sam i van Beograda, nisu se svi isto adaptirali, znači potrebno je malo vremena, ja verujem, za sve. Tina, čuo sam neke lepe novosti ovde da imaš obaveze tokom vikenda, šta je to? Da, skupljat ću laptice na Adria Kupu, sad turnir za vikend. Pa znaš što da radiš? Pa znam, spremam se već dve nedelje. Vežbaš? Da, treniramo tamo. Gde treniraš? Na Novaku, imamo te treninge. Dobro, znači... Samo morate biti bolji od onih na Wimbledona i ne znam, US Openu, oni su malo tron. Pa danas ćemo imati kao neku malu vežbu, skupljat ćemo seniorima polufinale i finale, pa onda u petak, subotu. Odlično, eto, nek bude lepo iskustvo. Srećno na turnirima i da iskoristiš ovu letnju sezonu potpuno. Dobro. Ja znam da ste i vi kao i svi bili dugo u izolaciji, a navikli ste da trenirate. Pa kako ste podneli taj period? Znači prvo, Andreja. Dobro, ja sam se družila sa svojim sestrama i trenirala u kući. Radila vežbice i gledala online školu. Aha, dobro. Ti je ono? Ja sam isto vežbala u kući, radila sam i za školu sve. A kako ste se snašli u školi? Kakav je uspeh sad? Jel se to zna već? U školi? Ja još ne znam. Aha, ti? Ja imam dve četvorke. Pa dobro, to odlično. Svaka čast. A, jeste se uželjali tenisa? Da. Jeće biti nekih turnira sad ili planirate da učestvujete? Da. U kojoj kategoriji? Ja mislim da će do 12 godina, 14, nisam sigurna. I do 12 i do 14? Pa možda. Nisam još uvijek sigurna. Aha, dobro, i ovo? Da, ja isto do 12 i bit ću na nekim turnirama do 14. Dobro. Ja želim vam uspjeh na turnirima i eto da nadoknadite sav za ostatak. Hvala. Kako je ova pauza i ova izolacija i ovo vreme korone? Kako ste proveli vi u klubu i da li ste iskoristili još na neki način ovu pauzu? Pa... Radili smo na tome da ostavimo u kontaktu sa svim igračima, da nas ima misli budu usmerene na tenis, da radimo na kondicionoj pripremi napolju, u individualnim treninzima i da se nekako spremni dočekamo
kraj te pauze. Radili smo na tome da napravimo malo da, naš novi website, premiumtenis.net, a malo smo aktivirali društvene mreže, Instagram, Facebook i sve ostale. Radimo na tome malo aktivnije od kad je krenulo ovo sa koronom. Naravno, kada nam je Savez dao zeleno svetlo, nastavili smo s trenizima. Hvala Bogu, možda čak i u većem obimu nego pre pauze. Tako postoji, da... vidim i kod Marka želja da, da se i kod drugih igrača, da se što više takmiče. Da, da pa da, mislim da je igračima nedostajalo nešto tako, da im je nedostajao, pogotovo ITS Tour koji je Savez organizovao, je fenomenalna stvar i igrači su sada puni elana, odmorni i motivisani, dočekali nastavak ove neke polusezone, recimo, dok da. Ne krenu pravi turniri. Što da, to se nazire do 1. septembra. Znam da u klubu imate puno, evo ovde sada je neka mlađa grupa, imate i odličnih starijih takmičara, pa eto, kako su iskoristili mlađi i kako stariji i za koje turnire se sve spremaju? Pa, mlađi talas predvođen Markom Nešićem, našim najboljim mladim igračem ovde u klubu, je protekao dobro prvi turnir odmah titula. Priprema se dalje za TSS Tour u Nišu, pa sve ostale turnire nadalje. Tu su nam i ostale devojčice, Tina Miletić, Andreja Pratljačić, Jovana Uzelac. Svi se spremamo polako s beogradskim turnirima, pa ćemo krenemo dalje. Što se tiče samih seniora, klubu su nam i imamo naše starosedeoce, što bi rekli, Mihajla Radosavljevića, Stefana Spasojevića, Ivić Stefana, priključio nas je Krunić Danilo ekipi, tu nam je i Viktor Jovović, Stefan Popović, ekipa je stvarno sjajna za trening. Momci su motivisani, rade dva po dnevno, kombinujemo individualne treninge sa grupnima i radimo na kondiciji s našim kondicionim trenerom. Nekako uspeli smo sve spakujemo na jednom mestu i jako smo zadovoljni kako to funkcioniše. Zanimljivo je da je vaš član zapravo osvojio seniorski TSS, je li tako? Ne, osvojio je Player Zone turnir kod naše kolege da, Dače Savića. I to je pobedio Danila Petrović? Jeste, da, to je Erik Vanzelbojem, naš igrač iz Ukrajine koji je naš gost ovde svakog leta po 3-4 meseca. I proveo je ovaj korona period u Beogradu, spremajući se kondicijom, krenuli smo s tenisom posle toga i nekako je spremno dočekao ovaj nastavak sezone. Odigrao je polufinale turnira u Novom Sadu, Sinović je završio čera finale u Beogradu i bori se za Mastersa, bi rekli, vidjet ćemo, možda i uspe, da. To je stvarno odlično. Učestvovat će, dobio je poziv od Janka Bisarjevića za turnir sledeće nedelje istočnog prvenstva Evrope, pa vidjet ćemo kako će se razvija dalje. Odlično. Eto, ja vam želim da iskoristite ovaj, na najbolji način tu priliku koju se pružaju na turnirima TSS Tura i kod Janka i ovaj, mnogo uspeha u daljem radu i odlično je stvarno što ste iskoristili vreme da napravite sajt i tako da vreme iskoristite na pravi način. Da, hvala vam puno.